Kada su pojedini ljudi dali sebi za pravo da određuju kome je mesto na internetu, a kome ne i zašto baš oni prvi svoju decu izlažu eksploatisanju upravo na društvenim mrežama, proveravam ovoga jutra sa mojim gošćama, sa mnom u studiju, Ljiljana Marković, psiholog i Anja Todorović, tiktokerka. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našla. Gospođo Marković, hoćemo da krenemo od vas iz tog stručnog aspekta. Povod za ovaj razgovor i za ovu temu jeste jedna tiktokerka po imenu Milica Mijović, koja vrlo često deli raznorazan sadržaj kada su njena deca u pitanju, odnosno svoju decu svojom voljom i željom stavlja u neke situacije za koje možemo reći da su čudne. Šta kaže struka? Koliko smo izgubili svest o tome šta je ispravno, šta je dobro za našu decu, a gde im negde mi kao roditelji stavljamo teret sa kojim će se suočavati kasnije kroz život? Pa ovo je sjajno pitanje zato što upravo tako u društvu se nameću neke vrednosti koje su potpuno pogrešne i rukovodimo se najčešće nekim instant stvarima, materijalnim stvarima i tako dalje. Samim tim i mnoge, da kažem, mlade osobe i mlade majke posežu za tim da svoj život predstave u nekom etar, da tako kažem, i na taj način stiču popularnost. Čak se u takvim slučajima, kao što je ovaj o kojem ste sada rekli, dolazimo u situaciju i da neko svoju decu izlaže nekom javnom mnjenju gde nema nikakve cenzure, nema nikakve kontrole. A puno pričamo o tome koliko postoji internet nasilja, pedofilije, opasnosti za decu, kako ne treba odavati neke lične podatke itd. Problem je najveći u tome što ne postoji nikakva odgovornost za takva ponašanja i ne postoji nikakvo procesuiranje u smislu tužilaštva, suda itd. Nikada se ne poseže za odgovornošću kada roditelji stavljaju decu ispred ove situacije. I mi imamo te snimke. Na snimcima se vidi da su deca izložena nekim raznoraznim radnjama koje su verovatno trend na društvenim mrežama, ali to znači da se brat i sestra ili brat i brat između sebe tuku, da ih mama u tome ne sprečava, da im ne govori da zapravo treba da svog volimo najviše na svetu i da smo jedno drugom najvažniji. S druge strane, evo, upravo i za vas jeste taj jedan od trendova gde su se deca od strane roditelja stalno udarala jajima u glavu, jer je to u tom trenutku bilo popularno, šamaranje svoje dece. Jer smo potpuno izgubili svest. Baš zbog te popularnosti, zbog tih lajkova, komentara, bez da razmišljamo da smo svoje dete osramotili i da to negde ostaje zauvek zabeleženo. Pa to jeste cilj. Biti popularan, imati što više pregleda, imati što više pratilaca i onda i u tom slučaju se osobe odlučuju da rade razne stvari koje čak i nisu ni društveno prihvatljive, da tako kažem, kao što je ovo promocija nasilja i jedna, da kažem, podržavanje jednog takvog ponašanja. Kažem, problem je što ne postoji nikakva odgovornost, što ne postoji cenzura, što te društvene mreže nemaju sistem kako da takve sadržaje sputaju i zaustave i da se nekako popularnost koju tiktokeri i drugi influenceri stiču podstiče na način da to budu neke vrednosti koje su društveno prihvatljive i da se promovišu neke dobre stvari. Uglavnom se promovišu neke loše stvari koje u stvari imaju jako štetan uticaj na mlade ljude, naročito na decu. Svi znamo da mnoga deca prate TikTok i, da kažem, Instagram možda čak i manje, ali TikTok je dosta zastupljen. Sadržaj kojima su oni izloženi, mislim da roditelji više ne mogu da uspostave kontrolu, niti da gledaju TikTok, jer uvek neko dete će imati mogućnost da gleda, niti mogu da uspostave kontrolu nad sadržajima kojima su izloženi. Tako da mislim da svako ko se bavi takvim poslom, da kažem, bi trebao da ima neku ličnu odgovornost za ono što radi. Jasno, Anja, ti si neko koji je mlad, koji je popularan, koji je aktivan na društvenim mrežama i koga prati veliki broj ljudi.
verovatno su to tinejdžeri, omladina i tvoja generacija koja razume onaj jezik na kom im se i ti obraćaš. Tako je. Koliko sama sa sobom, pre nego što neki sadržaj podeliš, razmisliš, pitaš sebe, pogledaš to iz nekoliko uglova, baš iz razloga da neko ne bi bio povređen, da nekog ne uvrediš, da nesvesno ne daš neki loš primer. Jel si svesna svog uticaja? Naravno da sam svesna svog uticaja i znam da je velika odgovornost na nama, pogotovo na tom TikToku gde nas prati mlađa populacija dosta nego na Instagramu. Otprilike na Instagramu imaju stariji ljudi. Ali trudim se zaista da koliko god, ne znam da li ste ispratili, ja imam, na primjer, neke provokativne slike na Instagramu i sad to će ljudi reći to nije lep primjer za decu, šta se slikaš u donjem vešu ili kupaćem kostimu. A zbog čega to radiš? Ja iskreno Instagram gledam kao svoj posao i nešto što služi za isključivo reklame. Znači ja reklamiram od skafandera, kupaći kostima, preko odjeće, obuće i onda ljudi će samo da se uhvati za to kao evo je u kupaćem, eto ona je ovakva, onakva. Ali to je što se tiče Instagrama. Doduše na TikToku je malo drugačija situacija jer tu je dosta više dece i tu su i strožija pravila i ne sme bilo šta da se izbaci. I tu baš onako pazim i sad pričam ljudima o sebi, dosta snimam live-ove i pričam o stvarima da sam bila uspešan sportista, da sam bila Vukovac u gimnaziji, da završavam fakultet, da sam 4. godina državnog fakulteta na političkim naukama. I tako da ljudi su me sad upoznali i više nemaju te predrasude koje su imali ranije, na primjer. Tako da je meni dosta taj TikTok što se tiče live-ova i svega toga pomogao da ja ljudima u stvari kažem ko sam, šta sam i da kažem da imaju neki dobri primjer i kod mene, da nije sve tako crno kao što vidim. Kupaći kostim. Da, da nije samo kupaći kostim i to je ona ovakva i onakva zbog kupaći kostima, nego da ja niti pijem, niti pušim, ne radim ništa što, da kažem, je nemoralno ili ilegalno. Tako da gledam da stvarno što više pozitivno utičem na decu koja mene prate. Gospođo Marković, da li je zapravo ovo pravi put u korišćenju tih društvenih mreža? Da ljudi koji su zastupljeni, koji su popularni i koji zapravo tu imaju veliki uticaj, vrlo odgovorno biraju šta plasiraju, šta kače i šta govore. Da li nam je možda to stvarno jedini put ka nekom boljem sutra? Upravo ono što sam rekla i malo pre, to jeste pitanje lične odgovornosti. Svako može da izađe na internet i da priča svašta. A koje posledice će da izazove ta priča, obično ljudi da li razmišljaju, to je nekako naše. I mislim da je jako važno, čak bi možda i trebalo promovisati tu ličnu odgovornost razno raznih influencera, jer ih ima raznih. Ima i nekih koji pozitivno utiču na decu i na ljude i daju neke dobre savete, koji su i stručni. Konkretno gospođa koje smo se dotakli i koja nam je bila i povod za ovu temu, imala je jednu od svojih izjava da osobama sa invaliditetom nije mesto na Instagramu zato što će ih drugi ismevati i da je najbolje da se sklone. E sad ta zamena teza i taj poziv umjesto da ti koji tako reaguju na nekoga sa problemom promene sebe, promene svoju svest, ne, to ne postoji, ali ljudi sa problemom njima, mi imamo pravo da nešto zabranimo, ne dozvolimo i da im kažemo da se sklone u ćošak. Upravo je to najveći problem, što svako ima pravo da iznese svoje mišljenje. A to mišljenje često, pa u meni drugu stranu, jako da zaboli. Jeste, ovo što je ona uradila jeste jedna diskriminacija koja je zakonom kažnjiva. I ona bi na neki način i trebala da snosi posledice za takvu jednu izjavu. Jer je to nešto javno, poziva druge ljude i tako dalje. Ona to nije rekla u nekom užem krugu svojih prijatelja, pa je iznala mišljenje koje nema uticaj na neki veliki broj ljudi. Sa druge strane, ako je ona pokazivala neku brigu za ljude koje imaju neke smetnje u telesnom razvoju, onda je mogla da pozove sve one koji ih kritikuju
na to da postoji jedna tolerancija, razumevanje, prihvatanje. Znači, to je moglo i na drugačiji način da se izvede. Čak i ti influenceri bi, po mom nekom mišljenju, trebali da imaju neke stručne saradnike koji bi ih usmeravali i savjetovali kako da komuniciraju sa svojom publikom, kako da iznose neke savete, neke stavove, kako to može pozitivno ili negativno da utiče na druge, zato što oni imaju užasno veliki uticaj, naročito na mlađu populaciju. Toliko da neka deca potpuno odustanu od stavova i uverenja svojih porodica, nekog društvenog okruženja u kojem odrastaju. Obično deca se zakače i primete ono samo što njima odgovara, ne slušaju nešto drugo i tako dalje. Tako da je bilo bi, kako da kažem, jako važno i jako dobro da se počne od te lične odgovornosti. Ako svako može da izađe i da kaže svašta i da ne trpi nikakve posledice, onda mi smo zaista u problemu. Da, Anja, ono što me zanima jeste šta kažu ljudi koji čine tvoj svet. Kada to kažem, mislim upravo na kolege, influencere, tiktokerke, drugarice, sigurna sam da ih imaš. Na koji sadržaj se vi zbunite? Na koji sadržaj vi odreagujete kada skroluješ TikTok i kada se pojavi nešto što je protiv nekih tvojih uverenja? Da li se i tad oglasiš? Da li i tad to nešto loše na svom profilu navedeš kao primer da to tako ne treba? Definitivno da. Ili na Instagramu ili na TikToku oglasim se za temu koja mi se ne sviđa, koja smatram da je pogrešna i tako to. Ali ja bih samo nadovezala na temu malo pre za devojku što je to prokomentarisala. Ja nisam vidjela da ona to prokomentarisala, znajući devojku lično. Smatram da nije to rekla iz neke zle namere. Zato što TikTok je društvena mreža koja vuče najviše hejta. Zbog čega je to tako? Mnogo ljudi ima pristup TikToku, mnogo dece koja, ja mislim, od 10-12 godina pišu tako užasne komentare, da ne kažem odvratne, gdje sam ja prolazila kroz taj hejt, pa mi nije bilo sve jedno. Mislim, ja sam na društvenim mrežama već jedno 6-7 godina, pa mi nije baš najprijatnije kad mi dođe 100 njih i napiše umri, ovakva si, onakva si, to. Ja mislim da je baš zbog tog hejta za ljude koji su možda labilniji, da je rekla kao ljudi, ako ne možete da se nosite s tim, bolje nemojte biti na toj društvenoj mreži, jer dolazi do samoubistva, dolazi do depresija, dolazi do raznih stvari. To je taj cyberbullying koji je najveći na TikToku. Evo, ja mogu da vam kažem da je on najveći na TikToku i da teško ko može uopšte da se nosi sa tim. Tako, zbog čega onda ja lično nemam profil na TikToku i ne razumem se baš najbolje u tu mrežu u smislu funkcionisanja, ljudi koji te prate, šta ti biraš, da li je to slično Instagramu i drugim društvenim mrežama. Ako TikTok već bije takav glas, da je to jedno mesto mržnje, to tako da kažemo, mesto gde se samo kritikujemo, gde samo dobijamo neke negativne rečenice na račun našeg izgleda, rada, čega god, zar nije logičnije samo odustati od toga? Skloniti se sa te platforme? Zašto sebe svesno izlažemo tim negativnim kritikama? Naprotiv, da mislim da treba neko da nas laže, da smo prelepi i da nam priča tako te neke rečenice, da hranimo svoj ego i tako dalje. Ali mislim da nema potrebe ni da svesno budemo deo neke tame, jer koliko god da smo psihički jaki, tako grube rečenice, kao što si i sama izgovorila, normalnog čoveka ne mogu da ostave ravnodušni. Pa, sad, društvene mreže su, da kažem, budućnost i mi dosta zarađujemo od društvenih mreža. Znači, to je u pitanju i novac i na TikToku i na Instagramu. I nekako, mi koji smo influenceri, tiktokeri, smo navikli na to. Ne obaziramo se, ne čitamo komentare. Prosto rečeno, ne čitamo komentare i to je to. Gledamo kao naš posao, radimo te reklame, snimamo vide, slikamo se i ostalo. Tako da smo mi oguglali na to i zbog toga što vam to donosi ne samo novac, već
što smo, eto, aktivni toliko godina, se ne povlačimo kad smo već prevazišli tu fazu. Mm-hmm. Ali za ljude koji tako... Koji su upadnu, novi, jel? Koji su novi i upadnu u to, sigurno im neće biti sve jedno. Mm-hmm. Ni meni nije bilo na početku sve jedno. Ne znam koliko ste upoznati, ali ja kad sam otvorila Instagram, pošto je bio Instagram prvo, yes. Imala sam mnogo negativnih komentara da sam debela, da sam ovako, onako. Ja sam zbog toga dobila anoreksiju. Naprimjer, na mene imalo to i tekako uticaja. I ja kad sam se izvukla iz tog gde mi je život visio koncu, došla sam do te faze da je ono kraj. Ja sam se izvukla, izašla jača iz svega toga i sad se apsolutno ne obazirim na tuđe komentare. Ali sam preživjela pakao pre jedno 5 godina kad je sve to jako uticalo na mene. Tako da smatram i da ta devojka nije to rekla sad kao, ljudi, sklonite se vi. To možda samo igra reči koja je pogrešno shvaćena. Tako je. Pogrešne reči upotrebljene u datom trenutku. Je li to tako? Mislim da je to. Jer, eto, iz ličnog iskustva poznajemo se. Mi se svi tu poznajemo koji smo na tim društvenim mrežama. Znam da nije takav tip osobe i da ne bi to rekla da nešto loše misli. Da, s namjerom da nekoga uvredi. Gospođo Marković, čujemo da je zapravo i TikTok i Instagram jedna ozbiljna biznis platforma i da je to mnogima i primaran posao kroz koji prolazi velika cifra novca, sigurno i na mesečnom i na godišnjem nivou. S druge strane, imamo dosta i tih majki koje u taj svoj biznis uključe decu. E sad, da li je to eksploatisanje dece? Pa naravno da jeste. Naravno da jeste. To bi bilo isto kao kad bih ja kući imala neku malu fabriku pa dala detetu od 5 godina da radi. Mm-hmm. Naravno da jeste. U našem zakonu jasno postoji do koje godine deca ne smeju da rade. I ne smeju da budu eksploatisana na taj način. Pritom to su mala deca, maloletna deca. Baš pripadaju grupi dece. Da li oni uopšte to žele? Da li mogu da shvate da li to žele ili ne žele? Znači, prosto to je odgovornost roditelja koji to rade. A na koji način se to odražava mentalno na decu? Ako ih nismo pitali kao što nismo, ako nam nisu dali dozvolu, ako su, kao što jesu, mnogo mali da shvate gde ih stavljamo, čemu ih izlažemo i već ih na neki način etiketiramo, da budu prepoznatljivi u parku, da kad dođu u osnovnu školu manje više sva deca ih znaju, baš zbog tog TikToka, Instagrama. Na koji način se nose ta deca tako mala sa ovako surovim komentarima, jer Anjinu priču znam, to uopšte nije bilo naivno. A eto, ona nije bila mala i svesno je ušla u tu priču, pa je imala ozbiljnih problema sa mentalnim zdravljem. Tako da i ova deca sigurno se suočavaju sa razno raznim teškoćama u mentalnom zdravlju. Kako ih prevazilaze, to opet zavisi od tih roditelja kako će da reaguju na to. Da li će da prepoznaju, da potraže pomoć, neće i tako dalje. Ona je imala sreće pa je potražila pomoć i izvukla se iz te priče. Ali mnogi ljudi to ne prepoznaju i ne zatraže pomoć i to je jako veliki problem. Danas imamo mnogo dece koja, kako da kažem, upravo zbog tih komentara na društvenim mrežama debela si, ružna si, ovakva si, onakva si, prave sliku o sebi, potpuno kao da niko drugi oko njih ne postoji. Da. Mislim, bez obzira što je možda namera ove žene bila devojke, ne znam šta je, da upozori. Ona se fokusirala na jednu određenu grupu ljudi. Najosjetljiviju. Tako je. Znači, ovdje su u pitanju svi koji su na tim društvenim mrežama mogu da budu izloženi hejtu, jel? Da. Zašto onda izdvajati samo grupu koja ima neku smetnju? Mislim, to je malo, kako da kažem, bez obzira na njene namere. Upravo zato oni moraju da imaju nekoga ko će da ih savjetuje kako neke stvari da govore. Da profiltrirate misli, ja? Tako je i kako da to formulišu na način da drugima to ne bude prepoznato kao diskriminacija, mržnja, odbacivanje, etiketiranje i tako dalje. Upravo zato što imaju jako veliki uticaj na drugi. Hvala vam mnogo što ste danas bile moje gošće.